ko ili šta se kreće brže kod ovih svetskih rekorda? Čovek na klizaljkama na ledu ili biciklista na ravnom? Ajde ću s klizaljkama. Čekaj, to ćeš ti. Ajde, dogovorite se. A vi nas zapratite za još ovakvih videa. Ajde, ja ću ići suprotno, čisto da, eto. Čisto da imamo pobednika. Da. 103 km na sat na klizaljkama, ovaj 83. Ajmo dalje. Golf loptica ili loptica za badminton? Ja mi znao badminton. Badminton je Da, ovo je 426 km na sat badminton, a loptica za golf 388. Blizu su, ali opet ova je brža dosta. Ovo je interesantno. Spust u skijanju ili skok iz aviona? Moja logika je da ima otpor vazduha kada je u avionu. Ljudi kada, osim ukoliko on ne ide ko raketa glavom dole što je lud. Ja bi išao sa skijenjem, lično. Tako bih rekao, ipak skijanje. Vidi se da si čitao jako puno, zato što ide od 200 do 250 telo, zavisnosti od mase, a ovo je 255 rekord napravio. Imam još jedno, Bugatti Chiron ili skok sa wingsuitom. Ne znam da li znate, wingsuit je ono kad ona kao veverica i ono što je kao krila ima. Idemo sa veverica. Jel? Ja verujem mu, ne znam. Slušaj, ne znam koliko idu lete. Znači, ovaj 490 je Bugatti Chiron, 490 km na sat, a veverica 550 km na sat.